Kje ste folk, če sledite Balkan sceni YouTube-a, veste da je Baka Prase pred kratkim vrgu van diss track na Vojaža. Znači Vojaž i Breskica su neki novi pevci, oziroma ko da rečem, pevci u bistvu, kjeri so, u bistvu sam Vojaž je isprozivu celo YouTube sceno, zdaj, pa da vidimo kako mu je Baka Prase vratio. Zato se dela zdaj tale reakcija, tako da ne dogovarjamo preveč, najbolj da kar začnemo samo reakcijo i da vidimo na čemu smo, brate moji. Kokar vidite, dok je že prvo upozorilo, znači warning, this video contains fast flashback images, it may cause discomfort and trigger seizures for the people with a photosensitive epilepsy, viewer discretion is advice, safety first. Znači to su neka upozorila za uneka maju epilepsiju, da lahko dobio napad. Dobro, pošteno, ništa. Šta je ovo? Aha, skonta. Model. Čak. Gledu sam ono sceno kje je bilo, ali nije bilo čode notar, nije bilo one pičke, jebi vami G. Ne, to je scenirano, znači pametno, že prva scena, znači plus 10, že prva scena da se Ami G, u Ami G u studio da su se spravo. Znači, ništa, ajmo dalje. Dobro, zastaćemo na trenutak. Aha, kontam, to je sve zrežiran, dobro. Jer će se pridružiti A i on je pršu i Andrija Jo je pršu, znači Andrija Jo je bio že u prvom Ami G showu kada je Vojađe začeo pljuvat i nekak se buraz rešao, ne radi mi svetlo u pičku maternu, sve ću razbiti. Specijalni gost, to je Baka Prase, na aplauz za njega! Kjere entrance, a ga je čao da pogozi, znači 10 kad se ga uze, šta ćeš brate? Opet na traci sam zezanje, blamage mali on krezav je, u tripu da velika zvezda je, tvoja karijera šta? Nema je, kažeš da praviš profit, zubarima ne, zubi ti ko pomfrit. Kjera scena buraz, zubi ti ko pomfrit. Znači Bolano, rime za enkrat, so far so good. A scena, majke mi, spot, lega čodo, scena, spot, to je pa sploh jako, ne vem. Pišite u komentare kaj vi mislite, još ne meni jako. Ajde napravi mi shake voćnih, kaj si je gotivim breskvice vol. Što je šao na breskvico? Znači njegov frizer je breskica u temu spotu, dobro, to je tu dobro odrađeno. Ampak što je šao na breskvicu, breskvica je punca od Vojađeta. Sad kokar ja svem po mojih informacija, nemojte me sad za jezik uzmat, nisam ja s tog profesionalno u tem notara, razumete? Nisi čuo da sam ja institucija, gdje god da dođe nastaje ludnica. To su njegove obične rime, znači grmi, brate. Rimama ne ranjavam, ja ubijam na... Vraćaj, brate. Ma ne to, vraćaj. Ne ranjavam, ja ubijam još. Gdje god da dođe nastaje ludnica. Rimama ne ranjavam, ja ubijam na Ami G-u su te gledali ko da si uličar. Da li si čuo šta je pe... Znači, če boste šli pogledat Vojađeve komade, znači grmi, a če boste šli gledat uživo njegove koncerte, mislim ne da se ne zbi uživo, nego uživo na YouTube-u da gledaš njegove te snimke tamo vamo, a če boste vidjeli da tip ne zna pjevat, ma nimalo, i zdaj to je po moje Tadeu za njega. Pevanje, kad te čujem teraš me uvijek na peglanje, Bresica je najveći vernik, ma tebra leroš na uvo kače krst, a na Insta fotke sekta. Oj, Breskvica. Ne prati me na Instagramu, ampak to pa nije u redu. Kao na uše su krsta pol na Insta fotke sektaške, kao verna, a tam hudiča worshipa, razumeš? Dobro, nije da ja se sam tu jes hudič, sam da ja pa čekiram Instagram na brzaka, folk. Aha, zgleda da nije već teh slih, da je skinula kaj ta dis pršu, ali pa photoshopiran, sam ne vem za kaj bi Baka Prase lagao. Pišite u komentarje če kdo ve kako je bilo to prej. Tripuju nekinju wave, do juče gutali eksere kad odu na rave. Sam bit je u njegov običan, pa ga vozi njegov glas i njegov rap, razumiješ? Sebi su iz... Ko je ono fake Jelena Krleuša? Gdje je vraćaj, brate, kje je ono? Nekinju wave, do juče gutali eksere kad odu na rave. Kje je ono čkaj jebote, dobra je žena. Sebi su iskopali grave, Breskvice javi se na Instagram. Karijere kraj, broj 2 si zna. Ok, to moram da čekat, znači
Karijere kraj. Kjer vokal. Broj 2 si znaj, lepši je baka zmaj. Ja, valjda da je lepši baka zmaj. Baka zmaj nije krezava, razumije? Cringe, šalim se. Mislim, je lepši, ajde. Ti nećeš, al ja bit ću tu. Vojaž blamaž, ima taka smešan kerom, voli petarde da gricka. Au! Evo zdaj objasnio tip zakaj ima takie zobe naš vojaž blamaž. Petarde gricka, brate, to pa ni zdravo za vse, veš, ne uporabljite otroci petard. Sve koliko resuje je ta vojaž, a je mladoletan. Meni se zdi da je mladoletan, ali nisam 100%. Pišite u komentarima, da jebi ga, ja sam sam šao snemat video, nisam sploh gledao činjenice, oziroma dejstva, fakte, tamo vamo, tko da nemojte me sad za jezik da grizete, razumete? Vojaž blamaž, nekada volio youtubere za reklamu na Insta. Vojaž blamaž, najlepši mladi par. Ja, to je refren. Najlepši mladi par, ali ne zna se ko je u vezi pička. Au! Breskica, ali pa vojaž ne vesek da je pička. Au! I se ne zna ko je u vezi pička. Vojaž blamaž, blamaž, blamaž. Klubove nastupom isprazniš, ipak u vezi ti pička si. O, sine! Rođeni burazer šimpanzi. Ok, tuki je gotovo. Tuki ga že rešu, mislim. On ga rešuje že dobro minuto 20, recimo. Se spustimo u vodni intro deo. Znači, rešuje ga od početka komada ga rešuje ti. Sve tu prvi model, ne možeš ti pljuvat nekoga pa pol misla da se lak rešaš ven iz tega. Znači, ne gre bre. Samo pogodiš tu ko klinac. Ubacio te u mašinu, ne mogu da prestanem. Kva menja flowove, a ste opazili kako menja baka prase flowove? To je zik za to da mu dokaže kako se repuje, pjeva. Znaš, autotuna mi neđe fali, brate. Da mu pokaže da še za autotunom grmi. A razumete kaj mislim? Pred 2 mjeseca došao za 2 dana ubacio te u mašinu, ne mogu da prestanem. Pred 2 mjeseca došao za... Kao pred 2 mjeseca kad je vojaž došao na scenu, a za 2 dana nestaje. Znači, u 2 dneh po temu disu kao nestaje. Za 2 dana nestaje. Kao zginju, ba, veš. Jer dobio si bananu, a za mene breskaj. Puzda, pa gre agresivno, mislim, ne vem koliko ima breskvica tuki prstov mes, nije breskvica pljuvala youtubere tamo vamo. Ampak je z njima, ne, njegova punca, sve pravim. Če ni, popravite me u komentarima. Ampak, model je navalio na njega, model ono žešće, brate moj. Evo ovako se prave diss trackovi, a joj, model, bolano stari. Ja, ispuci se na zemlju, gore nema mesta, sve ste pukli bre. A evo Muriji model, varnosti Kimurija. Znači, evo, to je zdaj. Jer ide gasi kućenje, sve ste pukli bre. Jer ide gasi kućenje, vojaž blamaž. Xiaomi G je rekao, znači, reši baka, reši, brate moj. Ima taka smešan kjerom, voli petade da gricka. Znači, še breskvica se zoprstavila proti svojega tipa vojaža. Vojaž blamaž, nekada molio youtubere za reklamu na Insta. Vojaž blamaž, najlepši mladi par, ali se ne zna ko je u vezi pička. Vojaž blamaž, blamaž, blamaž. Pičkici je nebitno kako do slave doći, iako s golumom su koraci u noć. Vraćaj. Pičkici je nebitno kako do slave doći, iako s golumom su koraci. Majke mi isti. Jedino da ma golu modre oči, ampak dobro, to je lah me operacijo, da malo lepš mu faca zgleda, sve ostalo isto, brate. Model, ampak ga rešava, majke mi, ne moram verjeti. U noći, posle ovog disa ništa nećeš moći, sem da radiš samo u gradskoj čistoći. Kva ga je rešao? Te brati si retard. Kva ga je rešao, majke? Ja youtuberi kod 200. Uuu, kod 200. Hitna dolazi s mesta, da mi broji ožike, sam čuo kako pevaš. Vojaž blamaž, ima taka smešan kjerom, voli petade da gricka. Vojaž blamaž, nekada molio youtubere za reklamu na Insta. Vojaž blamaž, najlepši mladi par, ali se ne zna ko je u vezi pička. Vojaž blamaž, blamaž, blamaž. Evo, breskvica se stiska. Za baka prasta, logično. Najviše volite za
odgovara ili? Ne, još jednom, brate. Uglavnom ovaj diss track grmi. Znači, grmi. Znači, sam što neki da pogledam. Gdje je to pršal ven? To je pršal ven 5.20. januar, danas je 6.20. To je pršal u čeri ven i danas maže 2.300.000 ogledao, brate. 2.300.000 ogledao, a? Znači, to ti je hitčina, brate moj. Uglavnom, znači kad ste rekli da se nisam ispopržio, lete zdaj moj prst, da sam gotovo kako vam lako kažem. Čaki, sam da je to dam do kamere. Gdje je kamera, brate? Gledaj to. Kakav mehur mi se napravio, brate, koliko sam se ispržio. Miša ne mogu normalno da držim, razumeš? Miša ne moram držat. Gledaj koliko se je to napuklo, brate. Gdje ti živo? Evo. Još, brate, da me ne boste smara. Što nema klipova, što nema live-ova, čovjek to peče u pičku maternu, majke boli, peče, jarane, što vam djela. Uglavnom, ništa, hvala svima kad ste bili s mano u klipu, znači bacite taj like, šerite malo, subscribe-ite se. Ja se upam da vam je bio ta video šeć, ta reakcija, mislim, meni diss track grmi. Vi pa svoje mnenja povedite u komentarih. Kaj drugo da vam rećem, mi se povedimo u naslednjem klipu, etko. Znači, hajde, čao.